Imam 22 godine, studiram i imam problem sa konstantnim umorom. Menjala sam i dužinu spavanja, svejedno je. Kada ustanem, mogu aktivno da budem budna 4-5 sati. Nakon toga bih mogla opet da spavam i osjećam potrebu za snom. Htela bih da uradim krvnu sliku, pa ako možete da me posavetujete šta tačno, da bih znala da li možda postoji neki problem. Pa dobro, ovo je konkretno čest problem kod studenata i svi smo se sa tim susreli u nekom periodu, neko duže, neko kraće, ali hvala Bogu nije nerešiv. Zapravo tu dosta faktora utiče na to. Pre svega neke navike u smislu odlaska na spavanje i buđenja. Ono što je preporučljivo to je da se ranije legne i da se ranije ustane. Zatim, navike u ishrani su dosta bitne. Ono što bi trebalo da se uvede prosto kao neki standard, to je da doručak bude taj obrok koji je najobilniji, kalorijski najjači i nutritivno najjači. To bi značilo obrok bogat mesom, bogat voćem i povrćem, uz neki mlečni proizvod i da to bude glavni obrok. To je ono što je suprotno srpskoj tradicionalnoj kuhinji, gde smo svi navikli da je obično doručak neki hleb i pekmez ili margarin, što je pogrešno. Takođe, učenje i sve druge radne obaveze trebalo bi bez odlaganja započeti posle doručka. Takođe, potreban je dovoljan unos tečnosti. Trebalo bi da bude navika svima nama da kada ustanemo, započnemo dan sa čašom vode. Jer voda je ono što zapravo mali broj ljudi ima tu svest. Svi smo mi negde svesni toga koliko zapravo voda znači organizmu i koliko je to od bilo kog leka efikasnije. Zatim, dosta tu igra ulogu i osvetljenost prostora. Ono što je najbolje, to je prirodno osvetljenje, znači sunčeva svetlost. E sad, svi smo prinuđeni da koristimo veštačko osvetljenje u određenim periodima dana. Ono što je izbor u veštačkom osvetljenju, to bi trebalo da bude LED svetlo, koje je toplo žuta boja između 2700 i 3000 kelvina. Znači nikako one hladno bele boje od 6000 kelvina. I ono što se najmanje preporučuje, što izaziva umor, zamaranje vida, a između ostalog ima i hepatotoksično i neurotoksično dejstvo, to su fluocevi, takozvane neonke, koje bi trebalo izbjegavati. Takođe, provetrenost prostorije dosta igra ulogu. E sad, ima tu ulogu i određeni socijalni faktori, generalno odnosi sa kolegama, odnosi sa prijateljima, odnosi sa ljubavnim partnerima. Trebalo bi prosto zauzeti neki stav prilikom studiranja i prilikom obavljanja bilo kog posla, da ljudi iz sredine koji vam oduzimaju energiju, koji vas često zovu, koji vam se žale na svoje probleme konstantno, gde ste stalno raštrkani u rešavanju tuđih problema i to, takve ljude jednostavno udaljiti od sebe, jer to vam nisu prijatelji, to su ljudi koji vam oduzimaju energiju i vreme. Posvetiti se ozbiljno onome čime se bavite i baviti se nekom fizičkom aktivnošću. I to je negde rešenje. A drugo pitanje je bilo šta bi trebalo od analize uraditi. U suštini, preporuka je ista kao i za opštu populaciju. Trebalo bi bar jednom godišnje uraditi kompletnu krvnu sliku koja obuhvata eritrocite, hemoglobin, leukocite, leukocitarnu formulu i gvožđe. Mom suprugu već neko vreme otiče cela desna noga, od stopala skroz do gore. Ne koristi nikakvu terapiju, nema otkrivenih oboljenja. Inače je zdrava osoba ili bar tako mislimo. Ide redovno na sistematske preglede koji su za sada uredni. Ujutru otoka nema ili je znatno manji. Po ceo dan radi i na nogama je. E sad, što se otoka nogu tiče, postoji više uzroka oticanja nogu. Ovde konkretno imamo slučaj jednostranog oticanja nogu. Ono što je neophodno to je da se noga detaljno pregleda. A to podrazumeva da se uporedi leva i desna noga, da li su lokalna temperatura, da li ima razlike u lokalnoj temperaturi, da li ima razlike u obimu ekstremiteta na istim nivoima, da se ispalpiraju svi periferni pulsevi, znači pulsevi u zatkolenoj jami, pulsevi nad stopalom, da se vidi da li tu ima nekih razlika. Takođe, boja kože nam dosta utiče. Da li je noga bleda, hladna, da li je noga crvena, da li je noga plavkasta, ljubičasta, docijanotična. To su neke smernice koje nam mogu reći da li se dešava nešto sa vaskularnim sistemom noge.
Uzrok može biti u samim venama, dubokim venama noge, čiji zalisci mogu biti oštećeni, pa sama ta venska pumpa oštećena posledično. Može biti sužen lumen dubokih vena nogu, aterosklerotski mogu biti izmenjeni ili trombozirane. Zatim postoji drugi uzroci otoka nogu. Treba videti da li su ti otoci elastični ili su onako testasti koji ostaju. Posledice mogu biti bubrežnih bolesti, mogu biti posledica bolesti jetre kada su smanjeni ukupni proteini zbog smanjene sintetske aktivnosti jetre koja proizvodi sve proteine. Tako da će nam tu dosta biti od koristi laboratorijske analize, urea, kreatinin, ukupni proteini, albumini, AST, ALT, LDH, koji će nas usmeriti da li se radi o nekim bolestima bubrega ili bolestima jetre. Takođe, srčana slabost može izazvati otok nogu. U ovom slučaju to najverovatnije nije, zato što se radi o karakterističnom jednostranom otoku noge. Limfedemi takođe mogu biti posledica različitih uzroka. Oni su karakteristični po tome što je koža vlažna u tim situacijama. Ono što bi od dopunske dijagnostike nakon svih ovih kliničkih pregleda trebalo odraditi, to je kolor Doppler. Da se isključi ono što je najozbiljnije i što je akutno ugrožavajuće po pacijenta, to je duboka venska tromboza koja može dati kao posledicu dosta ozbiljne komplikacije. Jedna od najtežih je plućna embolija. Nedostatak vitamina D. Koju terapiju odabrati? Izmerena vrednost vitamina je 28, donja granica 75. Što se tiče krvne slike i ostalih parametara, sve je uredno, nema odstupanja od graničnih vrednosti. E sad, u ovakvoj situaciji napomenuo bih, s obzirom da se radi o liposolubilnom vitaminu, odnosno vitaminu koji se razlaže u mastima i koji ima svoje depoje u organizmu i vrlo bitne metaboličke uloge, čak i kao hormon, da takvu terapiju mora voditi izabrani lekar uz precizno vođenje dokumentacije, a drugi razlog za to je što vitamin D generalno može da variraju referentne vrednosti od metode koje se koristi od laboratorije do laboratorije. Načelno sve vrednosti ispod 75 nanomola po litru se smatraju deficijencijom ovog vitamina. E sad, terapije postoje razne. Ona terapija koju ja preporučujem, to su Vigantol kapi. Terapija se započinje sa 2 kapi dnevno i postepeno se može povećavati do 10 kapi dnevno. Ono što je bitno, da se najmanje jednom mesečno, pored vitamina D, u laboratoriji kontrolišu parametri kalcijum i fosfor, jer vitamin D ima visoko dejstvo na njihovu koncentraciju, a to su elektroliti koji moraju da se drže u strogom referentnom opsegu, da bi moglo da se reaguje na vreme ako dođe do nekih disbalansa elektrolitnih.